bilo je sve dobro. A šta očekujete od 2018? Valjda još bolje sve, najbolje zdravlje, pa svega će biti. Pa, meni je bilo super. A šta očekujete od naredne godine? Naredne godine da mi sin dobije posao na fakultetu da radi, pošto je doktorirao. Za 27 godina. Pa, teška, velika suša. Užica je ovaj kraj brdski koji nema tako proizvodnje, nema fabrika, nema ničega. Vrlo loše se Užicu živi. Pa pamtim je onako, ne baš najsrećnije. Nadam se da će ova biti bolja, a neće. Imaš neka posebna očekivanja naredne godine? Posebna očekivanja? U vezi čega? Nešto konkretno, neku želju. Da. Pa dojam da će biti nešto bolje, znam da neće. Tako da samo da bude, ne znam, zdravlja i to je to. Pa ne znam, koji svaku drugu, ništa posebno. Imate li neka očekivanja za narednu godinu? Pa valjda će biti bolje. Valjda će biti bolje.